da li biste želeli da imate 2,5 miliona dinara ili novi automobil? Naravno, to bi bio sjajan osjećaj. Nisam verovala, jer nikad u životu ništa nisam dobila da nisam zaradila. Zahvalan sam za ovu nagradu, nisam je očekivao. Iskreno da kažem, ja vozim Fiću. Postanite i vi član Reader's Digest kluba Mladinske knjige Beograd i iskoristite ovu sjajnu priliku. Članstvo je besplatno, a sve informacije dobijate poštom. Pozovite odmah. 2,5 miliona dinara ili novi automobil možda čekaju baš vas u Reader's Digest klubu Mladinske knjige Beograd.